društvenim mrežama širi se snimak koji je zaprepastio javnost. Na njemu se vidi kako trener košarkaškog kluba Radnički iz Kragujevca viče na mladu igračicu, a potom je i udara. Sportsko društvo Radnički je odmah reagovalo, suspendovalo trenera Baneta Zečevića, kome će biti uručen otkaz. Da li je čvrsta ruka odraz dobrog trenera, zbog čega se često prelazi ta crvena linija u odnosu igrača i trenera? Ovoga jutra o tome razgovaram sa Bratislavom Murakovićem, direktorom sportskog društva Radnički iz Kragujevca, Anom Privrat, sportskim psihologom i Igorem Jurićem. Ovoga puta ulazi i fudbalskog trenera i oca i dovoljno. Mislim da je dovoljno. Dobro jutro i vama u studiju. Dobro jutro i vama, gospodine Urakoviću, koji nam se uključujete putem video linka. Hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Ovaj incident se dogodio 27. novembra. Kada je vama ovaj slučaj prijavljen i na koji način? Prvo, najpre pozdrav svim vašim gledalcima iz zavejanog Kragujevca. Slučaj se dogodio 27. novembra u Smederevskoj Palanci, na utakmici kadetskih ekipa. Ono što je zaista stvarno mene zaprepastilo, roditelj je pozvao našeg sportskog direktora 7. decembra uveče. Ja sam obavešten 8. decembra ujutru, kada smo odmah pozvali roditelje, reagovali, pokušali da razgovaramo, da se izvinimo sve što je do nas i naravno pravni okvir je takav, odmah ide suspenzija. Radi se, što je vrlo interesantno, radi se o oficijalnom snimku Saveza, koji i svesno snima ove utakmice da ne bi došlo do ovih incidenata. Što je meni prilično olakšalo kao odgovorno lice neke odluke, jer nisu privatni snimci, nije nešto što bi zahtevalo neko veštačenje posebno da sad moram da gubim silno vreme. Radi se zaista o jednom neprimerenom potezu oko čega se, da kažem, celo naše sportsko društvo, koje inače prilično dobro pozicionira u sportu Srbije, zaista nije nama primjereno. Interesantno, to se nikad ni približno nešto slično nije dogodilo, ali eto, nešto je prvi put. Ja mislim da, osim što je sigurna kazna za ovog trenera već i predviđena raskidanje ugovora o radu zbog nedoličnog ponašanja, ovo će sigurno biti okidač da se ozbiljno pozabavimo psihološkim stanjem naših trenera, da ih podsjetimo na prava koje imaju, da je na pravilnike o ponašanju, radu sa svim selekcijama, pogotovo mlađim. Mislim da je ovo, da kažem, jedan presek što se tiče rada sa selekcijama, pogotovo sa decom. Koliko ove devojčice imaju godina? Pa to su devojčice 2005. godište i više. Prilično su mlade. Radi se, ovde je bilo, da kažem, do incidenta je došlo što je bilo nekih nepravilnosti tokom utakmice i trener je to pokušavao sa njima da raspravi nakon toga kako su se ponašale, da li je bilo dobro. Očigledno je prešao svaku meru. Je li bilo pritužbi na trenera Zečevića, na njegov račun ranije? Pa nije bilo. On je jedan iskusan trener koji godinama radi. I s te strane je, da kažem, onako prilično. Ja kad sam imao sastanak sa roditeljem, malo mi je bilo i neprijatno. Oni su se predstavili to kao porota. Ja sam rekao, ljudi, nisam došao ovde da vas saslušam, da bi ga branili i na kraju kraja ga ja lično poznajem. Mi smo ovde ipak nešto manje sredina, pa znamo kako ko radi. Ogromno iskustvo ima, ali zaista, da li mu se nešto dešava u njegovom životu što ga izbacilo iz koloseka, ne bi sad to dolazim. Nema niko prava da, i mi ovo što mu dajemo otkaze, ostalo, ne ocenjujemo njegov minuli rad. Mi ocenjujemo konkretan, nedolični potez koji je učinio i najista mora da snosi sankcije. Ja sam ga pozvao, suočio sam ga s tim, on je to prihvatio i tu nemamo nikakve dileme. Što se tiče SPD Radnički, situacija je čista, mi ćemo sa njim raskinuti ugovor, kako će to ići dalje tužbama je roditelje i kako će se to dalje odvijati, vidjet ćemo. Ono što sam još htjela da vas pitam, dakle, incident se dogodio 27. novembra. To su kamere koje kažete da su kamere Saveza. Oficijalne kamere. Znači, nije Viber snimak neki koji je... Dobro. Ko te snimke koji se inače prave pregleda, da li to neko pregleda ili se oni samo gledaju kada dođe do nekog incidenta i... Dakle, kada su, zašto, kako da vam kažem, interesuje me zašto je to tek
prijavljeno 7. decembra. Dakle, roditelji su, rekli ste mi, prijavili, jesam vas dobro razumela, 7. decembra. 7. decembra uveče su zvali sportskog direktora koji im obavestio. Jeste ih pitali što su se tek tada javili, kada su razgovarali sa detetom, kako su oni shvatili šta se desilo? Jesu bili prisutni na utakmici? Ne, deca su pokušala da kriju i od roditelja, što je ovo što kaže, zna Igor, verovatno se to dešava u mnogim situacijama da deca sama pokušavaju da peglaju. Tek su i roditelji kasno saznali za celu priču kada se dete očigledno previše uznemirilo oko cele te situacije, onda smo mi reagovali. Ja sam bio u čudu, mislim, šta bi bilo da sam poslednji saznao na kraju krajeva, što i nije dobro. Mi smo deci sugerisali sad na svim sastancima među vremenu bilo šta da se dogodi odmah da nas zovu. A da li ste sigurni da i ranije nije bilo ovakvih situacija, samo su deca uspela to da ispeglaju, kako kažete, odnosno da nisu prijavljivala? I zbog čega mislite da ih je strah da prijave? Pa mi kad smo pričali, znači radili smo jedan roditeljski poseban gde su bili prisutni samo roditelji, pa jedan zajedničko, pa posebno sa decom. Znate, deca kao i deca gledaju da zaštite jedni i drugi, priču mi je neprijatno. Mislim sad da cijela situacija ne može nikom da bude prijatna. Ali eto, saznalo se, mi smo reagovali, što se mene tiče, ja moram zakonski da sprovedem bez obzira ko koga tu poznaje, šta se dešava. Incident je za osudu, ne dozvoljavamo nikako nasilje i postavlja se sad, mislim da će ovo sad da mnogo proširi na ceo sport i u Srbiji, dokle je granica trenera, gde je žar borbe, mnogi tu sad vidimo kad gledamo sve moguće prenose. Da, kakva je uloga roditelja, to je negde i razlog našeg okupljanja danas, dakle ovaj snimak je samo povod i zamolit ću vas da ostanete, da učestvujete u ovom razgovoru. Tu sam. Da, dakle, kao čovek koji radi sa decom, koji se bavi sportom i sportuje, da? Samo kratko da dodam. Zašto? Priča može da bude zamaskirana što mnogo smo imali nekih nerealnih ambicija roditelja. Trener neće da ubaci moje dete u ekipu. Znate kako, sport je to. I onda sad u masi svega toga se dešava ovaj incident koji je isključiv. A dešava se i to da deca neće da kažu, možda upravo između ostalog iz tog razloga, da bi bili u ekipi, da bi bili u timu, da ne bi došli u neki konflikt sa trenerom koji je veoma važna figura u sportu, u svakom sportu. Pritiski na trenere su ogromni da bi dete želeo da ostvari neke svoje ambicije. Ima tu puno i nerealnih ambicija, ima puno tu na kraju krajeva i prava trenera da izabere neki igrač. Ima mnogo ljutnje oko celog sporta. Ući ćemo sada i dublje u tu priču. Hoću da uključim i ostale sagovornike. Igore, vi ste i reagovali na Twitteru. Zapitali ste se zašto niko nije reagovao ko je bio u toj sali. Evo, čuli smo sada i još jednom se zahvaljujem gospodinu Rakoviću što je pristao da govori. Mislim da je to i njegova dužnost, ali prosto ne nailazimo na ovakve odgovore u ovim situacijama koje nisu baš prijatne da hoće ljudi koji su negde odgovorni za tu decu da pričaju, tako da je to dobro. Ali, dakle, šta je vaš utisak? Pa prvo, naravno, poštujem upravo čoveka koji je izašao i govori o problemu koji se dešava unutar kluba koji on vodi. I to jeste jedna pohvalna situacija. Juče se oglasio i gradonačelnik Kragujevca, što takođe jeste, kako ste vi rekli, trebalo bi da bude normalno, ali čini mi se da to jeste, da to često nije kod nas uobičajena situacija. Ja sam zbog toga i pohvalio uopšte i taj gest, pa i ovaj predsednik. Međutim, moramo se osvrnuti na neke vrlo konkretne stvari. Prvo vaše pitanje, zaista kojim se ja vodim, 27. novembra, a tek 7. decembra, 27. novembra se desilo, tek 7. decembra izlazi, dolazi do javnosti kada se taj snimak pojavi na društvenim mrežama. I onda dolazimo do tog pitanja, a šta se dešavalo u prethodnom periodu? Ne bih se složio sa gospodinom sa kojim ste razgovarali, zato što sam pre nego što sam došao u ovu emisiju razgovarao sa ljudima iz Kragujevca sa kojima imam izuzetno korektan odnos i koji su mi rekli zaista pravo stanje. A pravo stanje jeste upravo to da čovek
koji je, za koga često će ljudi u tim nekim krugovima reći da je lavčina, ali da je u radu sa decom zaista bio uvek na granici toga da li će tu agresiju svoju i taj tvoj, svoj, kako su oni rekli, autoritet koji je stvarao na taj način. I do koga je to onda sada? Ste vi pročitali komentare ispod snimka na raznim portalima? Evo, ja sam, baš sam poželela i da pročitam neke. Divan čovek, trenirao je moje dete, preuveličali ste priču. Oni koji ga nazivaju pogrdnim imenima očigledno nisu iz Kragujevca. Da jesu, znali bi ko je Bane Zeka i koliki je doprinos dao kragujevačkoj košarci. Znam Zeku ceo moj život, treći komentar, i ne verujem da je on to uradio. Sigurna sam da se sve preuveličava. Dokazat će se da je častan trener, što i jeste. I ovo nije prvi put da se ono što vidimo kosi sa onim što posle toga čujemo. Do koga je ova situacija? Jesmo mi društvo koje je prosto naviklo na jaku ruku, čeličnu... Nije naviklo. Mislim, ja više ne znam... Nisu naša deca navikla. Mi kao odrasli smatramo u velikom broju slučajeva da je to sasvim normalno. Da, ti trebaš da trpiš, jeli, i trebaš da ohrabriš dete u smislu da ga ojačaš. Ojačaš, to je pravi. Jer je gospodin Uraković rekao, mi ovde ovim otkazom i sankcijama ne ocenjujemo njegovu karijeru, koja može da bude i ovakva i onakva. Da li se sećate... Je li nama bitno uopšte kakav je on bio? Da li se sećate snimka gde profesor glume razgovara sa detetom i govori o njemu kako je debeo, kako je ružan, kako je, sad da ne idem u detalje, nije ni bitno. I mi smo se na tome zgražavali. Neki broj roditelja je rekao, pa on ga nečemu. Ja ne vidim da je to vaspitanje dobro. Ja ne mogu da se složim. Mi smo se samo zgražavali, te emisije su se snimale. Te su se emisije snimale i prikazivale javno na nacionalnim frekvencijama. I za mene je to strašno, gde smo mi jedno zlostavljanje deteta stavili u koš da je to normalno. I ne mogu sa tim da se pomirim. Jednostavno, ne mogu ni da se pomirim. Mi smo dobijali mnogo komentara, ja lično. Ajde, odreagujte. Pa čoveče, u toj sali, ako je bilo 30 ljudi, a bilo je odraslih ljudi, znači bilo je sigurno bar 30 nekih roditelja, bio je delegat utakmice, bio je sudija, bili su neki oficijalni ljudi, ako niko drugi, pa čovek, da niko nije odreagovao na to, pa da je rekao, alo čoveče, pa šta radiš sa tim detetom, pa da li si svestan kakva će to trauma ostati za to jedno dete do kraja života, i da li se mi kao roditelji često zapitamo da li je važnije da nam dete, da sanjamo da nam dete bude Novak Đoković, ili nam je važnije da dete bude... A pa do roditelji ćemo tek da dođemo u razgovoru, koji su u stanju da se potuku na tribini. Apsolutno. Ili nam je važno da nam dete odrasta zdravo. To je pitanje za nas kao društvo. Ja se sa ovim ne mogu složiti, i bez obzira što će mnogi napisati na komentaru Zeka, kako ga ljudi tamo zovu, Kragujevcu je lavčina, za mene nije lavčina. Ako ti pretiš da ćeš udariti, ili kako je on rekao, samo si je po kosi, po punđi, da, udario, čoveče, da li si ti svestan šta pričaš i da li si svestan uopšte šta radiš? Zlostavljanje nije samo fizički kontakt, ne moraju da budu batine. Vi ste sportski trener. Sportski psiholog, izvinjavam se. Dakle, šta je uloga trenera? I šta znači to je dobar trener, on je strog, pravičan, kod njega se zna šta je rad, red i disciplina? Je li to ovo ili je to nešto drugo? To je nešto drugo. Ajde ovako, trener. Uloga trenera, imamo tu tehnički deo, gde ja stvarno ne sumnjam da je taj čovek, to što kažu Zeka je lavčina ili bilo šta, da zna dosta košarkaških stvari. Znači, da on zna tehnički da pokaže detetu šta znači. Znači, kako da šutne... Da vlada materijom. Da vlada materijom. E sad, to je jedna stvar. Gde je dete poslato, voli taj sport, i ajde da ga naučimo kako to lepo da igra. E sada, postoji ta druga stvar gde on razvija to dete psihološki. Gde on to dete sprema sutra za život. I gde će onda pogledati autoritet. Da zna se šta je autoritet. Gde trener nešto kaže i da to treba da bude odrađeno. E sada, postoji jedna stvar što se zove greška u sportu i što je, recimo, loša utakmica. Ajde tako. Kao što je ovde bio primjer, jer smo imali, trener je inače rekao da je to dete kao sunce, da je jedno od najboljih u timu. Za vreme tajmauta je plakala zbog sudijske odluke, a ja sam je ćušno po punđi i izdrao se na nju da bi se što pre posvetila igri. Bilo je nekih kikseva grešaka, što vi kažete. Da, i misli da će ispraviti grešku
nasilje. Da li je to tu i fizičko i psihičko nasilje? Jer na snimku se vidi koliko se on dere na tu devojčicu. Pa dobro, ali kad pogledate sada snimke sa utakmica košarkaških ovih profesionalnih, mi svi vidimo da se treneri deru. Treneri su ljudi od krvi i mesa. 14-15 godina. Ali hoću da kažem iz ugla roditelja. Drugo je kad je čovek od 30 godina 25-30, on to zna šta i može da podnese. A ovo je devojčica od 16 godina koja je imala verovatno 2-3 greške, loše ušla u utakmicu. I smatra da će ispraviti grešku time što će vršiti nasilje nad njom. Ja sigurno mogu da kažem da neće. Uloga trenera jeste da on ispravi grešku. Znači da on ispravi grešku svojim uticajem. Znači, ako je ona došla i promašila 3 trojke, ne znam, nisam gledala celu utakmicu, da joj kaže, slušaj, ja sad nisam košarkaški trener, gospodin verovatno bolje zna od mene, ali će da joj kaže, ovdje ćeš ići u levo, ovdje ćeš ići u desno, spusti laktove, digni glavu, objasniti kako da ta utakmica bude bolja. Kako se kao, vi ste trener bili dugo, kako se čeliči sportista? Jel sam ja uopšte iskoristila dobru reč? Ne znam. To je ono što se koristi da to bude, da sportista bude jak, da devojčice ili dečak budu posvećeni igri, da ne reaguju na sudijske odluke, da ih to ne remeti, da budu jaki, jer se ovako pravi jako. Ja sam imao trener u svom detinjstvu koji je na mene ostavio jak uticaj dalje za moj život. Koji je bio dobar čovek, Lavčina, kako sad spominjemo iz Eku, i koji je za mene uradio mnogo po pitanju van onoga što se tiče sporta u nekom privatnom životu, gde mi je pomogao da završim školu, gde mi je zaista bio zamena za jednog od roditelja, ali sa druge strane je zaista bio izuzetno agresivan. I te dane kada je on nas fizički, mogu slobodno da kažem, znači kada pričamo o tome, a to cela moja generacija može da potvrdi da smo mi bili fizički maltretirani od tog čoveka. I za mene je to ostalo jedna strašna uspomena. Bez obzira i što je u ovom drugom delu zaista mnogo pomogao. Tako da to čeličenje ja zaista ne mogu uopšte da prihvatim kao normalno. U smislu da ni jedan trener neće taj svoj autoritet pokazati time što će vas udariti, što će se izderati na vas, nego svojim znanjem. Ako vi imate jedan dobar pristup, ako vi imate znanje, ako vi znate, za mene, bez obzira što je Zeka Lavčina, za mene je mnogo u ovom višem segmentu da je želeo da taj svoj autoritet i to svoje, možda u tom momentu utakmica kako nije tekla, kako je on želeo, želeo je da nadomesti, da kažem, nisam ja kriv, nego si ti glupačo kriva. Sa druge strane, neću da, jer nije mi 100% potvrđena informacija, ali voleo bi da se proveri. Ta devojčica na koju je trener vikao na ovom snimku, čini mi se da boluje od dijabetesa. Samo njeno učestvovanje u sportu je već jedna ogromna pobeda njena lična i njene porodice. I ako vi, umjesto da je hrabrite i umjesto toga što je ona promašila tu trojku koju je možda trebala da da ili je ljuta zbog jedne greške, umjesto da dođeš i da je prigrliš i da kažeš bit će bolje, ajde idemo dalje. To su deca od 14 godina. Vladimira Grbića pitajte, evo, i treba je Goran Grbović da dođe danas. Goran Grbović je trebalo da dođe, jako mi je žao što nije ovde. Vlada Grbić uvek kaže, čovječe, pustite decu da igraju, da se bave sportom. Pa zašto danas deca odlaze jednostavno? Velike broje dece odustaju od sporta. Zato što nemaju dobre autoritete u tom sportu i nisu ljudi koji treba da ih nateraju da tu ostanu svojom ljubavlju, svojom željom, svojim radom i svojim znanjem. I mislim da je zaista došlo vreme od te škole glume, pa evo do sada ove škole sporta ili ima ih na stotine u našoj zemlji, da vidimo ko proverava te ljude. Šta da uradimo mi? Ko proverava te ljude? Sada da vidimo za Ministarstvo sporta kako se psihološki profili proveravaju ljudi koji rade danas sa decom. Da li imaju možda, kada pričamo i o pedofiliji, dotaću se sada, nije tema, ali ću se dotaći sada i toga, da li neki ljudi imaju iza sebe neko seksualno zlostavljanje prethodno
neophodno, a da danas rade sa decom. Možda im je namer upravo da budu u kontaktu sa decom. Da li neko ima svoje životne probleme, kako je rekao predsjednik Radničkog, i kaže možda ima neki svoj pad. Čoveče, to ne treba da interesuje decu. Svi imamo svoje probleme, ali ako se odlučiš da radiš sa decom, te svoje probleme moraš ostaviti na stranu. Dobro, gospodin Uraković je rekao, to nas u ovom trenutku ne zanima, da li on ima neke probleme, nije ga u tom... Nije ga branio, nije ga opravdavao. Gospodine Urakoviću, jeste tu? Tu sam. Da, hoću da vas uključim u razgovor. Videli smo i pročitala sam ja i neke komentare Kragujevčana. Dakle, šta, da li ste vi... Dakle, vi ste razgovarali sa prvo trenerom Zečevićem. To hoću da vas pitam. Naravno, obavezno. Obavio sam odmah razgovor sa njim. Ja ga, mislim, lično dosta dobro poznajem. On je čak i moja generacija, dugo radi u sportu, organizuje kampove, ništa ga ne opravdava. Mislim da je on svestan poteza koji je napravio, svestan je incidenta, na kraju krajeva složio se sa raskidom ugovora, nikakvih problema nismo imali u komunikaciji. Ovo što je gospodin Jurić rekao, ne bi mogo da potvrdim da li dete bolo od dijabetesa, nismo se bavili o tome, nismo čuli to od roditelja. To nismo čuli od roditelja, da li je dete bolesno. Dobro, kako vi možete da budete sigurni, da li planirate nešto po tom pitanju da uradite? Dakle, kada govorimo o tome, o koracima koje ćete napraviti da se ovo spreči u buduće, ali šta ćete uraditi po tom pitanju da proverite, dakle, ko sve radi kod vas, da li je bilo i ranije ovakvih slučajeva, vama nije prijavljivano, što ne znači da nije bilo, na koji način, sa kim ćete razgovarati, šta ćete da uradite konkretno? SPD Radnički je ogromno sportsko privredno društvo. Baš zato i kažem. 11 trenera samo u vaterpolu imamo. Da ne pričamo o košarku, da imamo više od, recimo, 15 trenera. Znači, mi radimo ozbiljno sa svim selekcijama i sad da kažem i to. 4 sporta igrali smo, 3 Evrope. Znači, mi smo prilično dobro postavljeni i ovo je za nas krupan incident. Ja morat ću, i već sam zakazao sledeće nedelje, sastanke sa svim trenerima. Definisao seminare koji će ponovo da prođe o pravilnicima ponašanja. Da se malo svi podsjetimo, ova tema očigledno nije mnogo bila prisutna u sportu, jer se nešto nije dešavalo kroz, da kažem, ovako... Ali znate šta moram da vam kažem? I evo, Igor je pomenuo da mora o ome da se priča. U moje emisiji, pa sigurno 2 puta do sada je bila upravo tema, evo, Igor klima glavom, seća se, upravo tema o tome... Dakle, kako se ophode treneri prema deci, kako je uloga tu roditelja, mislim da ste i vi čak bili gošća i pedagog Snežana Golić, koja se zaista bavi ovom temom i etiketira, dakle, i šta se dešava ne samo u sportu, već i po plesnim klubovima i tako dalje. Dakle, da li ste vi, da li vama, vi hoćete da kažete da nikada niko vam se nije požalio da je trener možda malo burnije reagovao. Hoću da vas pitam, dakle, kako razlikujete vi? Dakle, koji trener je preterao, koji trener je, eto, samo takav mu je temperament, on voli da podvikne, ali nikada to nije dovelo, nikada nije došlo do fizičkog kontakta, tog kontakta nikada nije vređao. Dakle, kako vi pravite razliku šta je strogoća, šta je strog trener, šta je trener sa stavom i šta je neko ko zlostavlja decu? Najiskrenije, nijednu primjedbu tog tipa nisam imao. Imao sam na mnogo desetina primjedbe roditelje što dete ne igra, što nema dovoljno minutaža. Znači, osim klasičnog treniranja, deca vole utakmice. Mi imamo puno putovanja, znači mi imamo mnogo selekcija. E sad, u tim utakmicama pitanje je kako koje dete dođe do izražaja. I onda se javljaju vrlo nerealne ambicije roditelja da utičem, što ja nikad nisam radio. Ja sam odgovorno lice kompletno privredno društvo na sportske direktore i na trenere ubaci sad dete od toga i toga. Onda, da kažem, od tolikih problema tog tipa nismo imali nešto da se neko žalio. Jer oni, da vam kažem iskreno, oni dosta putuju, žive dosta kao porodica,
jedu zajedno, žive zajedno. Mi kao sportsko privredno društvo čak imamo 30 stanova u vlasništvu kojim gazdujemo za smeštaj dece. Znači, prilično razvijena neka briga kod nas. I više me, da kažem, ovaj slučaj ceo i potreso da naruši ugled jedne ozbiljne institucije kao što je SPD Radnički. Ali ovo je zaista ponovo pojavljeno. Pa ne, nije cilj ovoga da narušimo ugled. Mislim da je jako važno da pokrenete pitanje ko sve radi, šta je dužnost trenera, na koji način se ophode prema sportistima, što kažete i da ćete učiniti. Igore, na ovom snimku smo videli i ostale devojčice koje to sve onako poprilično uplašeno, smušeno gledaju, prisustvuju. Tome verovatno nije prvi put. Pa sigurno nije. I ne mogu uopšte da se pomirim da je to sada jedan, eto, izopšten slučaj koji se desio. Sigurno se to dešavalo i pre. I ponavljam, informacije koje sam dobio iz Kragujevca govore o tome da je uvek, gospodin Zečević, ako se ne varam, da je uvek bio na granici toga da svi možemo da razmišljamo da li u pitanju nasilje ili u pitanju, ili u pitanju autoritet, kako on sam kaže. Moram da napomenem da je trener o kom govorimo, da je član upravnog odbora Centra za socijalni rad u Kragujevcu, što mi je jedna dodatna motivacija da se zapitam zaista ko radi u sportu. Jer ako neko ko predstavlja jednu instituciju, koji je Centar za socijalni rad, koja najviše treba da brine o našoj deci, a sutra i trener koji zlostavlja dete na jednom sportskom terenu, onda je zaista to pitanje kako su ti ljudi proveravani, koje su to licence koje imaju i da li prolaze neku uopšte kontrolu. Takođe, ne mogu se složiti da se sad sve, vidim kako predsednik uporno govori, da se sve svaljuje na roditelje, da uporno kaže da su roditelji ti koji su krivi i da sada njihove ambicije. Ako klub postavi, ja sam radio u inostranstvu, ako klub postavi zaista određena pravila koje će poštovati i klub, predsednik kluba i svi treneri, onda će roditelji znati gde im je mesto. Mislim da nije to samo slučaj sa Radničkim iz Kragujevca, mislim da je to slučaj sa mnogim drugim klubovima u našoj zemlji. Ali definitivno i roditelji imaju veliku ulogu, što naravno nije opravdanje da roditelj kao neko ko želi da mu dete bude Novak Đoković, kao što kažete, da utiče na to kako se trener sutra ponaša prema tom istom detetu. Ali smo videli snimke gde se roditelji na tribinama dok deca igraju utakmicu tuku. Naravno, mislim, dolazimo do... Gde roditelj kaže neću da ga čujem, evo ga, trenirajte ga, hoću da napravite od njega već ulažemo volke pare, dajem novac. U Subotici sam u Spartaku sam bio trener i bio sam svedok toga kako je jedan roditelj uporno svoje dete trenirao satima na terenu da bi upravo od njega napravio Cristiana Ronaldo. I to su te naše bolesne ambicije. I ja uvek govorim, kada govorimo o problemima i nasilju nad decom, da smo mi odrasli mnogo veći krivci nego sama deca. Mislim, pričam i čak i treneri. Dakle, ako danas, ponavljam još jednom, da li je potreban Vulin da bude na toj utakmici ili neka nevladina organizacija ili bilo ko drugi, čoveče, kad vidiš da se jedno dete maltretira, ama čoveče, ti kao roditelj kažeš ja neću ovo da trpim, neću da gledam da neko zlostavlja decu, siđite decu s terena. I nekako pričamo uvek o istoj temi, a to je koliko ne reagujemo na nasilje oko nas. Jer ta deca, kada odu kući, znači, oni ne smeju, kako su sami rekao, oni su krili to, zato što sutra razmišlja da li će igrati ili neće. Kako će roditelji reagovati na to što oni nisu dali 10 poena na toj košarkaškoj utakmici? Kome će se oni poveriti i od koga će zatražiti pomoć? Tu je trener, rekli su, on je, trener je rekao, pa ja ih vozim kući. Posle treninga mogu deca to da potvrde. Pa šta to znači? Danas ćeš je na utakmici šamarati, a onda ćeš reći ja ću to dvesti kući, kao vodim brigu o tvojoj bezbednosti. Možda evo i gospodin Raković je pomenuo koliko oni žive, non-stop su zajedno, kao jedna porodica, u smeštaju su i tako dalje. Možda upravo i to negde dovodi do te bliskosti, da ti sebi možeš da daš za pravo i da dete malo prevaspitaš, jel tako, na bilo koji način. Šta je tu uloga roditelja u celoj ovoj priči, u priči deteta koje je krenulo da se bavi sportom, bilo profesionalno ili ne? Dakle, šta je uloga roditelja? Eto, ja bih da se nadovežem da... Je se roditelj mešao u odnos trenera i deteta ili se ne meša? U ovakvom... Da, šta bih ja sad samo htjela da se nadovežem na temu da, znači, dete kada
dobio želju da trenira sport. Pod broj jedan treba da bude njegova želja da se bavi tim sportom. I ima svoje ambicije. Znači, to dete ima svoj cilj neki. Ja želim, ako dete želi da bude Novak Đoković, mi smo tu, svi koji radimo, roditelj, trener, ja, psiholog, uprava. Znači, mi smo tu da damo sve od sebe da obezbedimo da ono postigne svoj cilj. A nije tu dete kao neki predmet koji će ispuniti moj cilj, ispuniti trenerov san, ispuniti roditeljev san. Da svoj, eto, bio je primjer sa Nikolom Jokićem. Tako, kada je njegov trener rekao, on je želeo, a ja sam mu samo pokazao kako. E sada, ali imamo primjer i sa Jokićem, o tome smo pričali kakve komentare je dobijao na račun svog izgleda, kilograma, sve. Da. I šta je, znači, šta je uloga? Uloga je da se tom detetu pomogne. E sada, roditelji ulaze mnogo u trenerski posao. Treba da se zna šta je roditelj, šta je trener, šta je igrač. I da se ne menjaju uloge. Roditelj je tu da odveze, doveze, da isprati utakmicu. Je li samo to zbog toga roditelj tu? Da podrži, da veruje u dete. A trenerov... Ali da ima poverenje u čoveka ili trenera, instituciju gde je ostavlja svoje dete. I da vodi računa kome to dete daje u ruke. A trener mora da bude stručan što se tiče tehničkog dela, košakaškog, odbojkaškog, fudbalskog i također pedagoškog dela. Imamo baš lep primjer gde je pre 15 dana kada smo pobedili Portugal. Koliko je trener lider tog tima? I deca više prate primjer sportisti generalno nego samu reč. Znači, trener treba da bude primjer onoga u što će oni gledati. Sada ova devojčica gleda u nasilje. Šta će biti sutra? I ne samo ona, nego svi ostali. Rekli ste jednu stvar, Nikola Jokić se izborio. Ali zamislite, to je jedan Nikola Jokić. Sad sam htjela da kažete, mi smo tada pričali... Koliko dece se nije izborio? Mi smo tada pričali o tome kako, eto, iako nisu neki verovali u njega, iako su ga ni podaštavali, vređali, on je uspeo. Mi smo se doduše bavili ovde i tim... I tim delom, dakle, kakav je to odnos prema detetu koje se kreće? Nisu svi Nikola Jokić. Pa naravno da nisu. 22-godišnja triatlonka iz Južne Koreje izvršila je samoubistvo nakon što su svi ostali nemi na prijavu da godinama, izvinjavam se, trpi fizičko i psihičko maltretiranje. Naravno, znači, Nikola Jokić je jedan, Novak Đoković je jedan. Zamislite koliko dece nije Nikola Jokić i koliko dece je takođe na kritike koje je dobijalo na sobstveni račun, da je debelo, da je ružno, da nema pojma onome što radi, da se bavi sportom. Zamislite kroz kakve traume to nosi kroz ceo život i verujte, umesto sport da bude jedna lepa uspomena, gde ćeš ti pričati o tome kako si se družio sa ovim devojčicama iz Kragujevca, iz Radničkog, gde sam igrala košarku, ona će se sećati možda po tome upravo kako je njoj bilo teško jer je prolazila kroz jedan period gde je trener zlostavljao, vikao na nju, tukao na kraju krajeva ili slično. Tako da mi smo zaista još uvek nesvesni situacije da zaista veliki broj nekvalitetnih i nestručnih ljudi radi sa našom decom i to se odražava na njihovu dalju budućnost i na njihov dalji život. Gospodine Urakoviću, evo za kraj, tu ste sve vreme, jeste da vas ne vidimo, ali šta ste rekli roditeljima i kakva je njihova reakcija bila i za kraj da kažete poruku svim ostalim roditeljima koja su njihovu decu poverila vama? Pa da, meni je bilo prilično, da kažem, neprijatno i žao što sam poslednji saznao za ceo slučaj kao najodgovorniji u celom sportskom privrednom društvu Radnički. Poruka je da se prijavljuje odmah i mislim, ponovit ću, ipak je ovo kidač, a ja krećem sa aktivnostima već u sledeće nedelje sa sastancima trenera, obukama, polaganjem nekih pravilnika, pa saznanjem šta smeju, posećam jedan ozbiljan refresh da se svi zapitamo, mislim da to treba proširiti, ovde su me zvali iz svih klubova iz regiona Šumadija, mislim da proširiti možda i na celu Srbiju, da se zaista preispitamo kako se radi sa decom po klubima. Mnogo je klubova. A šta su od vas tražili roditelji ove devojčice?
Roditelji su tražili da preduzme mere, što sam ja to naravno odmah i uradio. Imam zakonske okvire koje moram da ispoštujem i tu dileme nisam imao ni sekunde. Mi smo to sve završili u kratkom roku. Tražili smo da organizujemo sastanke, što sam preduzeo. Oni dolaze kod mene, dobro komunikacijujem sa njima tu, zaista, da kažem, sve funkcioniše, ali na kraju krajeva, evo, došlo je i do medija. Ovo je vreme da se, da kažem, javno otvori cela priča oko radu sa mlađim selekcijama. To je što je. Mislim da, osim što osuđujemo incident, moramo da se preispitamo malo više kako ćemo dalje, ko radi sa decom. Interesantno, mislim da je pitanje do koliko godina i može da radi sa decom. Radi se ovde o treneru koji je davno počeo, možda se umeđu vremenu i sa njim dogodile neke lične promene na ovo što ne treba nikog. Hoću da vas pitam, jedan od komentara je takođe, u sportu vladaju drugačiji odnosi nego u drugim sferama vaspitanja i obrazovanja. Vika, dranje, povišen ton, pa čak i fizički kontakt je normalna pojava u sportu od najmlađih kategorija do seniora. Sport je surov i nije za sve. Dakle, šta vi kažete na ovo? A ovo je, pa mogu slobodno da kažem da mi, većina ljudi ovde tako doživljava sport. Gospodine Urakoviću, šta kažete na ovo? Je li vika, dranje, povišen ton? Je li sport nešto drugo? Nekakav drugačiji odnos? Ne, sport su malo, da kažem, ipak prevedeno u neku arenu, što to zapravo i nije. To je, da kažem, jedno džentlmensko nadmetanje. Interesantno, mnogi se ljute, sad gledam na sudije, nezadovoljni suđenje, prebacuju neku krivicu. I ono što svi misle da je sport samo pobeda, sport je poraz. I da učimo, ja sam se bavio, ja sam bio u prioritaciji u stolnom tenisu davno. Treba naučiti i ovu decu da žive sa porazom. Mislim da je to mnogo zavisi od trenera. Posmatram ove naše trenere, ima mnogo stabilnih. Evo, dobili smo vrhunsku trenera u odbojci, jednu legendu odbojke Srbije, bez reči kontroliše situaciju. Znači, može autoritetom da se radi, a ne samo galamom, drekom. Mislim da je to za svak posao. Da, pitanje je kako percepiramo autoritet. Hvala vam, gospodine Urakoviću. Da, evo samo za kraj, Igore, kao trener i kao otac, dakle, da ponovim, u sportu vladaju drugačiji odnosi, vika, dreka, povišen ton, fizički kontakt, to je normalno. Sport je surov i nije za sve. Ne mogu se naravno složiti sa tim i ne mogu se složiti. Jeste da je bio određeni broj komentara koji jesu ovakve i kakve vi čitate. Međutim, ja znam koliko je na našim društvenim mrežama bilo zaista osuđujućih komentara. Zaista nisu deca od 14 godina, 12, 10, kako kažu, oni nisu rođeni za arenu. Kako je i koleginica rekla, oni jesu tu da sami biraju šta će da budu, kako će da uživaju i mi smo tu da im u tome pomognemo. Na ovaj način se ne pomaže. Ja ću zaista da još jednom apelujem na sve institucije da se provere ljudi na određene načine, stručne načine, ko radi sa našom decom danas. U institucijama, evo čovek, još jednom ponavljam, je član upravnog odbora Centra za socijalni rad u Kragujevcu, do sportskih klubova, do nevladinih organizacija, da vidimo gde naša deca odlaze i da li smo mi dovoljno kompetentni kada roditelji imaju poverenje u nas i daju nam svoju decu u naše ruke da ih vaspitavamo, obrazujemo i da ih... Ovakav snimak ili kao što smo i pomenuli školu glume i tako dalje, nego da konačno krenemo da se bavimo, odnosno onaj ko treba da se bavi time ko nam, gde nam borave deca, ali tako, kada nisu u školi. Hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala i vama, Igore, i hvala i vama još jednom, gospodine Urakoviću, što ste govorili za naš jutarnji program i što ste se naravno i bavili svojim poslom, jer to jeste deo vašeg posla. Ali hvala vam. Pozdrav i vam.